ostani. Ako odeš, ostani. Doktore života i bede, važno je samo da ti je jasno zašto je rano, a zašto je ranije. Flaša je puna cveća zeleni, znači nemam inspiraciju. A riba pliva ko noj. Sunce jeca crvenim sjajem, konj, zec, zuko, žaba. Ali ipak, možda bi trebalo. Ne. Doktor je rekao, crni kvadrati plove nebom, šetam avion, hajde, upadaj. Meni ne bi to baš jasno, pitah, zbog mene, nas, njih, nju. Bili smo mladi, bosi i modri, puni nadi i pameti. Zašto? A da ja odem i pusti vas da stvarate. Ako odeš li u venu, plavetnil oblaka, modrih predgrađa, latice, ružine, zakopaću. I tako propade naš vek, zbog 400 godina. A onda su oni nas. Što